Každý rok 26. septembra u šitských častoch Evropy označuje še Evropski dzen jazikoh. Tota inicijativa, ktorá datuje od 2001. roku, pestuje značnost šitskih evropskih jazikoh. Uz evropske jezike ovoga puta promovišemo i neevropske, ali svetske. Попри европских јазиков, того року промовујеме и неевропски, али светово јазики, меѓу которима и китајски. Прето за каждого европјана важно е би знали ще да еден јазик окрем материнского, претоже Европа, мозаик, културох и јазикох и през упознавање с јазиком упознаваме ше изос културу, а през упознавање култури поставаме менје ксенофобични и сотруdzujeme без конфликтов. Odzeljenje za rusinistiku, jak i každi rok i toho roku organizovalo predstavljanje ruskого jazika pred fakultetom, filozofskim fakultetom. I toho roku sme porihtali veľmi interesantni interaktivni baviska, že by sme tým decom, osnovcom nasamprед predstavili, jak zvuči ruski jazik, po čim on specifični, po čim še rozlikuje od srpskого jazika, jak je jeho specifičnost, jak on zvuči i na koncu oni dostanju zadatok pričitati jednu malu kratku pisnjočku po ruski. Manifestaciju organizoval Centar za jazik i Filozofskog fakulteta, a potrimala delegacija Evropske unije u Srbiji.